Ovde je živa, kao što čujete, atmosfera. Članovi biračkog odbora su raspoloženi. Predsjedniče, je li sve u redu? Da, glasanje teče bez ikakvih problema. Od 296 ukupno upisanih birača izašli su 89, znači do sada. Tako da nije bilo nikakvih problema u toku glasanja, sve teče u najboljem redu. Jeste sada radili u biračkom odboru? Da, naravno. Šta kaže praksa na ranijim izborima? Je li procenat u ovo vreme bio veći ili ne? Pa po svemu sudeći izlaznost je veća, bar za sada, znači do ovog trenutka izlaznost je veća. U odnosu na ranije? U odnosu na ranije, da. Dobro, ali ljudi po selima obično gledaju da dođu tokom popodne, posle ručka, kad završe posle. Upravo tako, znači zbog poslova koje imaju, znači i u kući i van kuće, mislim da će izlaznost biti u narednom vremenu i veće. Kako se zovete vi? Milan Pavlović. Je li bilo nekih problema, jer se slažete dobro kako ide posao? Slažemo se, dobro, znači problema nema, teče, znači glasanje najnormalnije. Je li bilo ljudi koji nisu mogli dođu, pa ćete, da ste ih slali komisiju? Tako je, komisiju smo oformili, imali smo, znači, 8 neprokletnih lica koje su prijavljene, znači, do 11 časova. Komisija je izašla, znači, ja sam oformio komisiju od 3 člana, tako da izašli su, sve obavljeno kako treba. Do sada, ko je više dolazio, mlađi ili stari? Pa, kombinacija. Kombinacija, da. Bilo je jednih i drugih. Da, i jednih i drugih, tako.